Ne mogu da kažem da ne volim kada me maze i paze. I stvarno uživam kada mi se obraćaju sa poštovanje. Ali ne očekujem da se sve tvrti oko mene. Da se prema meni odnose kao prema zvezdi. Jo. U stvari ne tražim mnogo, samo malo ljubaznosti. Onako normalno, iskreno. Kapirate? Bez lažnog sjaja, jednostavno najbolja usluga. VIP. Tvoje reči vrede više.